Svi sportisti koji uzimaju dovoljnu količinu tečnosti u toku treninga ili vežbanja imaju evidentne koristi od toga. Pod broj 1 održavaju svoj radni kapacitet, odnosno svoje fizičke performanse stabilnim do kraja treninga. Pod broj 2 usporavaju porast srčane frekvencije, odnosno broja otkucaja. Pod broj 3 usporavaju porast telesne temperature i pod broj 4 poboljšavaju ili održavaju dotok krvi do kože. Jasno je kao dan da svi oni koji ne uzimaju dovoljnu količinu tečnosti ili ne uzimaju uopšte nikakvu tečnost u toku treninga, sve to dakle ima negativno dejstvo na sportski učinak. Dakle, kod njih će radni kapacitet veoma brzo pasti, postoji mogućnost od toplotne iscrpljenosti, odnosno toplotnog udara, pogotovo ako se vežba u veoma toploj i sparnoj sredini. I srčana frekvencija veoma brzo raste, dakle kao što sam već rekao, sve to veoma negativno utiče na sportsku formu i sportski učinak. Dakle, tečnost se jednostavno mora unositi u toku treninga i vežbanja. Sada ću vam na veoma jednostavnom grafikonu pokazati razliku u srčnoj frekvenciji, odnosno broju otkucaja između dve grupe u treniranih muškaraca, dakle, koji su vežbali 2 sata pri intenzitetu od 70%. Dakle, prva grupa je unosila dovoljnu količinu tečnosti u toku treninga, dok druga grupa nije unosila nikakvu tečnost u toku treninga. Kao što možete da vidite, kod ove grupe koja nije unosila nikakvu tečnost u toku treninga, dakle, kod njih veoma brzo raste ta srčana frekvencija i u 40 minute treninga je već to drastična razlika, da bi na kraju dvosatnog vežbanja razlika iznosila oko 12-13 otkucaja u odnosu na grupu koja je unosila dovoljnu količinu tečnosti. U drugom grafikonu svi uslovi su isti, opet imamo dve grupe u trening muškaraca, vežbanje 2 sata pri intenzitetu od 70%, ali kod njih je merena, dakle, ta telesna temperatura, odnosno rektalno, i da vidimo kako tu raste, dakle, ta telesna temperatura kod onih koji unose tečnost u toku treninga i oni koji ne unose tečnost u toku treninga. Kao što možete da vidite i ovde, drastičnije porast telesne temperature kod ove grupe koji ne unosi nikakvu tečnost u toku treninga, da bi na kraju dvosatnog vežbanja, dakle, razlika bila 0,7-0,8 stepeni u odnosu na ovu grupu koju je unosila dovoljnu količinu tečnosti. Kod ove grupe koja nije unosila nikakvu tečnost, kod nje je izmereno, dakle, prosečno 39,2 stepena i više. Koliko treba tečnosti da unosite u toku treninga, pa to je individualno, ali negde držite se 190 do 200 ml na svakih 10 minuta treninga. Naravno, nećete na svakih 10 minuta uzeti 200 ml i popiti odjednom, nego trudite se da na svakih par minuta treninga popijete po nekoliko gutlja vode, ali da to otprilike bude oko 200 ml na svakih 10 minuta. Iako je ovo 21. vek, dakle doba nauke, postoje neki treneri koji jednostavno kažnjavaju svoje sportiste ne dajući im da unose nikakvu tečnost u toku treninga. Odmah da znate, to nema veze sa blagim mozgom, jer vi se ne spremate za, nemam pojma, legiju stranaca i za ekstremno preživljavanje, nego se spremate, dakle, da poboljšate vaše fizičke performanse, odnosno vaš sportski učinak. Tako da još jednom, kad god možete, unosite tečnosti u toku treninga, odnosno unosite tečnost pre treninga, za vreme treninga i posle treninga. U narednom klipu bi se pozabavio time da li u toku treninga bolje da se unosi čista voda ili pak sportski napici bogati ugljenim hidratima ili i elektrolitima. Došli smo do samog kraja. Pre nego što se pozdravim sa vama, želeo bih da vas podsjetim da ukoliko želite da se pripremate sa mnom, odnosno pod mojim vodstvom, a cilj vam je poboljšanje vaših fizičkih sposobnosti, dakle brzina, agilnost, snaga, izdržljivost i tako dalje, ili
jednostavno vam je cilj da povećate vašu mišićnu masu ili skinete višak telesnih masti, nije bitno, dakle, dovoljno je samo da me kontaktirate, bilo mi pišete na mail ili da me pozovete i da se informišete o mom načinu rada, da se raspitate gde održavam treninge, ceni mojih treninga i što se mene tiče, veoma brzo ćemo se dogovoriti o našim zajedničkim terminima vežbanja. Ukoliko ne možete da dođete na moje treninge, možete da naručite da vam izradim kompletne mesečne planove treninga i ishrane. Sve ove planove striktno izrađujem prema vašim ciljevima i potrebama, dakle individualno. I na samom kraju, ukoliko želite da vaši trbušnjaci i donji deo leđa budu od čelika, dakle da ih dodatno ojačate, na raspolaganju vam je za naručivanje ovaj vrhunski DVD pod nazivom Iron Core. Sve vežbe iz ovog DVD-a se izvode sa medicinkom. Sve informacije o mojim uslugama kao i moj kontakt nalaze se ispod videoklipa u opisu videa. Do sledećeg gledanja, vidimo se!